E pa da vidimo šta se desilo. Nenad Macanović Bebica ništa nije želeo da prepusti slučaju, pa je na Miljanu motrio cele večeri. Zadatak sudbinske lisice podigao je belu kuću na noge, pa je Bebica dežurao dok su njegova devojka Miljana i njen bivši dečko Zola ležali vezani lisicama, a onda je Bebica prešao sa reči na dela. Naime, Bebičina tortura nad Miljanom nije prestala ni nakon što su se svetla pogasila, pa je rešio da im se pridruži u krevetu, što je izgledalo veoma čudno na kamerama. Iako ga je otvoreno Miljana izbacivala iz kreveta kako bi legla da spava, nije uspjela da se otarasi napornog dečka koji je na kraju i legao pored nje i pokrio se. Svašta.